Reci mi, prijatelju, koliko si puta klonuo? U koliko navrata osjetio da toneš i da ti tlo pod klimavim nogama izmiče? Smiješ li da mi kažeš da nikada nisi pomislio da pređeš na tamnu stranu? Usamljen si, izdan, boli te svaka kost dok ti glava pulsira od crnih misli. Slušaj me dobro, moraš da ostaneš ovdje, svoj, na svojim nogama. Jer šta god da se desi i koliko god da ti padne mrak na oči, upamti, prijatelju, najcrnje je pred zoru, a to znači da će uprko svemu uskoro svanuti. Raj i pakao. Jedine dve mogućnosti gdje svaka duša može da završi. Ali da li je stvarno tako? Da li možda postoje duše koje lutaju ovim svetom, zaglavljene ili proklete, koje su osuđene da zbog nekog nezavršenog posla, prevelikog greha ili proklestva, tumaraju ovim našim svetom u potrazi za osvetom ili možda mirom kojeg nikada neće naći? Stari ljudi lepo kažu, posle dva noću nema šta da se traži van kući. Može da se nađe samo nevolja ili će ona pronaći tebe. Ko noću đavola traži, taj ga neretko i pronađe. To je uvek govorila i moja baba, a ja sam se na to samo osmehivao. Tu lekciju sam morao da naučim na teži način. Zovem se Dejan, a u to vrijeme sam imao 25 godina. Sve mi je išlo na ruku. Završio sam studije, zaposlio se, upoznao devojku koju sam čekao celog života i zaljubio se do ušiju. Duboko u srcu sam osjećao da je ona ta jedina prava za mene i da ćemo se jednog dana venčati i osnovati porodicu. Viđali smo se svakog dana, iako je ona živjela u drugom mjestu i to dobrih 40 i kusur kilometara od grada u kome sam ja živeo. Ali meni nije bilo teško da vozim do tamo svakog dana, samo sam želeo da budem sa njom. Svakog dana bih ustao, otišao na posao, vratio se kući, sredio, seo u auto i odlazio kod nje. Usput bih slušao dobru muziku, pevušio i uživao u vožnji. Pažnju bi mi uvek privukla jedna stara, napuštena, velika kuća koja je bila u ruševinama i urasla u korov. Nje se sećam još iz djetinjstva, kada sam tu prolazio sa roditeljima. I tada je izgledala slično kao danas, tako da mislio sam, mora da propada tako još odavno, još od pre mog rođenja. Nalazila se na izlasku iz jednog sela, onako, malo više izdvojena od najbliže kuće i u srednje dođije. Na tom delu puta nije bilo ničega, ni sa leve, ni sa desne strane. Samo livade, njive i tek poneko drvo. Uvek sam se pitao, čemu je ta kuća uopšte služila i kakvu priču u sebi krije? Sve napuštene kuće imaju neku istoriju i razlog zbog kojeg su ostale puste. Sa tim mislima sam nastavio put i stigao na svoje odredište. Anđela me je čekala sva nestrpljiva. Jako me je zagrlila i ja nju i topili smo se jedno drugom u zagrljaju. Popodne i večer je proteklo savršeno, kao i uvek. Ali opet smo okasnili i bila je već skoro ponoć kada sam morao da krenem nazad. Oči su mi se već zatvarale i bio sam dosta umoran jer sam ovim tempom živeo već dugo, a malo sam spavao. Često mi se dešavalo i da zadremam na tren za volanom kada se vraćam nazad, ali sve je vredalo zbog nje. Opraštali smo se. Anđela mi je govorila da vozim pažljivo i da se javim čim stignem. Uvek bi budna čekala moju poruku, iako znam da ustaje rano. Tim putem kojim se vraćam, neretko su se dešavale neobjašnjive nesreće. Da ljudi slete sa puta, da se prevrnu ili šta god. A to se najčešće događalo noću, iako mi se često dešavalo da na celom potezu iz suprotnog smera vidim svega nekoliko vozila. Smatrao sam, mora da zadremaju za volanom jer nema šta drugo da bude, zar ne? Doduše, Anđela mi je pričala kako zna priče da su ljudi koji tuda prolaze noću viđali utvare ili neke druge neobjašnjive pojave. Uvek sam se šalio na to i govorio kako će me možda zaustaviti duh neke mlade devojke od koje neću moći da se odbranim. Mada, njoj to baš i nije bilo smešno.
govorila bi tada, znaš da je ovo vlaški kraj, čula sam razne priče, svašta se ovdje dešava. Još ranije mi je dala mali krst koji uvek nosim sa sobom u džepu. I to iz razloga jer ne volim da nosim takve stvari oko vrata. Uzela ga je kada je bila pod ostrogom sa njenima i dala mi da me čuva od svakog zla. Poljubili smo se i krenuo sam kući. Od krivina sam se osjećao kao da me neko ljulja u krevetu i oči su počele da padaju pa sam otvorio prozore da me šiba hladan vazduh. Jer iako su letnji dani možda bili vreli, noći su bile sveže. To je pomoglo da se malo razbudim. U nekom trenutku, posmatrajući polja i mrak koji me okružuje, uhvatio sam sebe da razmišljam o onome što mi Anđela pričao. Ma to su sve budalaštine. Nikada nisam verovao ni u kakve magije, duhove ili utvare. Po meni, sve to bilo glupo. Priče ljudi da bi zabavljali društvo i pravili se važni. Mada, kada sam se malo prisjetio, na tom putu jedina čudna stvar koju sam vidjao sa vremena na vreme kada sam se vraćao nazad, bio je jedan čovjek. Kada bi ga video, uvijek je išao peške sa desne strane puta i nikada se nije okretao niti je pokušavao da me zaustavi da ga povezem. Uvijek sam ga viđao u blizini one stare kuće koju sam već spomenuo i uvijek je bio obučen isto. Crni šešir, crni dugačak kaput, crne pantalone i crne cipele. Sav je bio u crnom. Nikada mu nisam video lice jer mu je kragna kaputa uvijek bila podignuta. I kao što rekoh, nikada se nije okrenuo iza sebe, već je samo hodao pravo. A i kada bi ga prošao i pogledao u retrovizor, od šešira mu oči ne bih video jer je više gledao u zemlju nego ispred sebe. Bilo mi je čudno da neko pešači kilometrima u to doba, ali sam mislio, možda je čovjek neki fizički radnik koji mora rano da je na poslu, možda u blizini postoji neki objekat koji on čuva ili šta god. Čak sam se razmišljao i da ga povezem, ali uvijek sam mislio kako je kasno, a ne znaš koga primaš u auto i da je bolje da ne rizikujem, već da produžim i gledam svoja posla. I onako nisam imao vremena da bilo koga razvozim jer sam uvijek žurio da stignem kući što pre kako bih što više odspavao. U razmišljanju me je prekinulo kašljucanje automobila koji je počeo da se trese i usporava. Kako sam pritiskao gas, tako je papučica propadala. Na kraju se ugasio i dok sam se još kretao na leru, skrenuo sam u desno da se sklonim sa puta i tu sam parkirao. Nije mi jasno šta je moglo sad da bude jer sam ga često servisirao. Goriva je bilo dovoljno, oko toga sam uvijek bio pažljiv. Najbliža benzinska stanica je bila desetina kilometara udaljena, a telefon se ugasio jer nisam dopunio bateriju. Nikoga nisam mogao da pozovem, a još će se i Anđela zabrinuti kada vidi da me nema i da sam nedostupan. Izašao sam iz automobila, osvrnuo se oko sebe i shvatio da sam stao baš pored one stare, propale kuće pored koje svake noći prolazim. Bila je malo udaljena od puta i stajala je na čistini, a na moje iznenađenje prvi put ikada u njoj gorelo svetlo. Zapravo, dopirala je neka svetlost iz mraka. Malo me je prošla neka jeza jer ko bi bio tu u ovo doba noći, u staroj napuštenoj zgradi u sred ničega. Pomislio sam tada na čoveka u crnom, što sam ga često viđao da hoda pored puta, u blizini ove kuće. Da li on možda živi tu, ko će ga znati? Mnogo ljudi je u krizi i siromaštvu, možda se baš tu nastanio, jer nema gde. Naravno da mi se nije išlo ka toj kući, ali nisam imao kome da se obratim. Rešim da savladam strah i krenem tamo, pa šta bude, neka bude. Pomoć mi je svakako trebala, nisam mogao da se oslonim na to da će neko naići kolima. Ja bar znam da u ovo doba sve mene često nema nikoga. Dok sam prilazio, na momente sam osjećao miris paljevine, kao da nešto gori, ali samo na tren, potom ništa. Bilo je mračno, jer svetlost iznutra nije bila mnogo jaka, a i sama zgrada u onom mraku s polja činila mi se nekako drugačija nego kada je vidim preko dana. Kao da nije bila toliko oronula i oštećena. Otvorim vrata, uđem, napravim dva koraka,
a vrata se potom sama od sebe zatvoriše za mnom. Prvo sam pomislio da je možda vetar, ali ga nije bilo. Možda je neko s polja zatvorio, nisam mogao da vidim. Pokušavao sam da ih otvorim, ali ona ni da mrdne. Istog trena sam zažalio što nisam ostao pored automobila i čekao koliko god je potrebno da neko naiđe. Počeo sam da osjećam hladnoću od straha u grudima, a srce mi je udaralo sve brže i brže. Nisam hteo da paničim. Govorio sam sebi smiri se, ali kao da su me nemoć i neizvestnost uzimali pod svoje. Znojim se i noge mi klecaju dok se polako okrećem od vrata ka unutrašnjosti kuće. A onda sam se presekao. Ugledao sam njega, čoveka u crnom, kako stoji pored kamina u kojem je gorela tiha vatra. Ona je bila jedini izvor svetlosti u ovoj velikoj sobi koja je ličila kao na predvorje i recepciju nekakvog hotela, i to starijeg, jer stvari unutra nisu bile moderne, već starinske. U sredini sobe su bile stepenice koje su se račvale i išle na levu, odnosno desnu stranu, i tako vodile na sprat. Dok sam se pitao odakle sve ovo tu u ruševinama, čovek u crnom je dreknuo na mene tako da nisam mogao ni da se pomerim, ni da govorim. Bio je okrenut ka meni, ali mu se lice i dalje nije vidalo od šešira koji mu je padao preko čela. Samo se čuo taj jezivi, hrapavi glas. Šta tražiš ti tu? Kako si smeo da uđeš ovde? Napolje! Izlazi odmah! Sada se već približilo i videlo mu se lice, a ono se nikako ne zaboravilo. Bilo je izobličeno, bledo, kao mrtvaca, a desnu stranu njegovog lica presecao je ogroman nožin. Moj auto, samo sam hteo pomoć. Pomoć? Mora da si lud ili glup, dečače. Jedino što ćeš ovde za sebe naći je smrt. A tada mi se sve zacrna. Kao da sam počeo da tonem, da mi tlo izmiče. I verovatno sam pao u nesvest. Jer sećam se pogleda na plafon pre nego što je sve postalo crno. Ne znam koliko je prošlo od kada sam došao sebi, ali kada sam se osvestio, video sam ga kako pokušava da otvori vrata. Ulazna vrata, ona kroz koja sam ja ušao. Mrmljao je sebi nešto u bradu i nervirao se. Pravio sam se da sam još u nesvesti, dok smislim šta ću da uradim i kako da se izvučem iz ove situacije. Ali on je znao. Znao je da sam budan, kao da je osetio. Jurnuo je prema meni, jednom rukom je podigao sa poda i bacio u jednu od fotelja pored kamina, a onda se ponovo razdrao na mene. Budalo, znaš li šta si uradio? Zar nemaš ni malo mozga? Koji te je vrag naterao da dolaziš ovde? Platit ćeš, čuj me, platit ćeš ti debelo za ovo. Molim vas, nemojte da me povredite. Šta god da sam uradio, žao mi je. Ja da te povredim? Ja sam ti, momče, najmanji problem. Neću ja da te povredim, već one. Reče on, sada već smirenije. Kako to mislite? Ko to one? Ne. Vidjet ćeš. Doći ćemo i do toga. Nego mi kaži, koji te đavo naterao da dođeš ovamo? Auto mi je stao tamo na putu. Benzinska stanica je daleko, a telefon se isključio. Video sam svetlost kako dolazi odavde, pa sam htio da potražim pomoć. Rekoh ja, sada već smireniji, a tada se već i on u potpunosti smirio. Ako izuzmemo činjenicu da izgledao kao mrtvac, nije delovao kao da mi želi zlo. Tako dakle, čudno je to. Niko do sada nije video ovu moju vatru, niti unutrašnjost ove ruševine. Pitam se, kako to da je baš ti vidiš? Vraga mu, ništa nije slučajno. Mora da ima razlog što si baš ti ovde završio. Šta je ovo mesto uopšte? Kakva je ovo zgrada, ova kuća? Ko ste vi uopšte? I ko to želi da me povredi? Samo pitanja, pitanja. Mogao bih da ti kažem s obzirom da si već tu, a ja nisam decenijama ni sa kim razgovarao. Možda bi ti, momče, mogao da budeš jedini koji će znati celu priču. Ali na tvome mestu ja je ne bih pričao dalje. Činiš mi se kao naivan, ali dobar momak. Posmatrao sam te dok si prolazio vuda noćima. Drugačiji si. Tvoja energija nije mračna. Zato ti nisam napao, niti strašio kao neke drugi.
decenijama. Kako to mislite, niste ni sa kim razgovarali decenijama? Odgovorih šokiran, jer bi to onda značilo da je te decenije proveo sam ovde, u ruševinama. I trebao bi da bude mnogo stariji, a kako ga gledam čini mi se da je samo desetak godina stariji od mene. To bi onda značilo da je on, ali mi nije dozvolio da završim misli. Kao da je čitao o čemu razmišljam, a onda je nastavio. Ovo nije šala, momče. Sve što ću ti reći je živa istina. Imamo taman vremena dok one ne dođu po nas. Možda je došlo vreme da je neko čuje. Tada je seo u fotelju pored kamina, nasuprot meni, i započeo je svoju priču. I ja sam nekada bio kao ti, Delija, mlad, jak. Bio sam naočit i poštovan u našem selu. Tada je bilo drugo vreme i vaspitanje mnogo strože nego sada. Svi smo rasli vaspitani u patrijarhalnom duhu, držali do časti i imena familije, poštovali običaje, slavili slavu i verovali u Boga, ali i ljude. Znalo se šta se sme, a šta se ne sme. Ljudi su uglavnom bili pošteni, što ne znači da nije bila i poneka trula jabuka. Ja sam držao do sebe i vodio se nekim svojim visokim principima. Zato sam i odlagao ženitbu. Gotovo svi moji drugovi se poženiše, pa me stalno pitaju kad ću već i ja da se skrasim. A ja im kažem da još biram, pa kad izaberem ono što vredi, tad ću ja da stanem na taj ludi kamen. Bejaše dosta dobrih devojaka u selu, mada je i to već tad počelo da se menja. Izopačenost iz grada je stigla jednog dana i u naše mesto. Na mesto zatvorenog hotela, malo dalje od sela, otvori se jedna javna kuća. Ni sam ne znam kako je to zlo stiglo u naše selo. Svakako nam nije bilo potrebno. Da sam se ja pitao, ja bih sve to porušio. Oni ispravni i ne pomišljaju da bace pogled u tom pravcu. Ali oni koji su bili znatiženi, počeli su da odlaze tamo pod okriljem noći da ne budu viđeni, jer je to onda bila velika bruka i sramota. Neki čak pričaše i da su neke devojke iz sela tamo radile i da su se krile kao hajduci da ih neko slučajno ne uoči, jer se onda nikada ne bi udale. E tada je selo počelo da se menja, ali ja nisam mario. Ja sam tada pronašao svoj cvet, svoje lenče. I već sam se spremao da je verim. Ona je bila jedna od najlepših i najpristojnijih devojaka u našem selu. U oči kad joj se zagledaš, izgubiš te. Samo te oči vidiš i ništa više. Nije bila pričljiva, već smerna i dobra devojka. Njena porodica je bila ugledna u selu, a njen otac poznat kao veliki radnik i poljoprivrednik. Sadnjih meseci to nije bio slučaj, jer se on teško raspoleo. Pa nije imao ko da radi u polju i da vodi posao, kako nije imao muške dece, već samo moje lenče. Tada su zapali baš u tešku situaciju i morali da prodaju neke stvari sa imanja da bi izdržali taj težak period. Ja sam, kao odgovoran zet, nakon veritbe uskočio da im pomognem i da pored moje radim i njihovu zemlju. I tako. Okasnim ti ja jedno veče, jer sam dupli posao radio na dva parčeta zemlje. I reših da prođem pokraj lenčetove kuće, da snagu povratim samim tim što znam da je unutra i da sigurno spava. Celo selo je već uveliko spavalo. Skrenuh ti ja iza ćoška, da uđem u njenu ulicu, kada je videh kako se iskrada iz kuće. Začudih se šta radi, gde je sada pošla u gluvo doba. Razmišljam se da je zaustavim i upitam, ali rekoh nemoj, bolje da je pratim i da sam vidim. Koračala je neko vreme i stalno se okretala da vidi da je neko ne primeti, a ja sam se dobro krio. Došla je do samog izlaska iz sela. Meni je laknulo jer znam da tu živi jedna njena drugarica, pa sam mislio da ide kod nje. Ali i ova druga se iskrala iz kuće, pa pođoše zajedno dalje. Samo je jedno mesto postojalo gde su mogle poći, a to je bila ova prokleta kuća. Pomislio sam, moj Bože, samo to ne, ne moje lenče. Ali bila je istina. Obe uđoše u javnu kuću,
da se drugima nude, da tela, duše i obraz za prljavi novac prodaju. Ovde su radile. Misli su mi se nizale kroz glavu, sve od kada sam je upoznao do tog trenutka. Pitao sam se kako je to moguće. Preplavilo me 10 emocija odjedno. Zašto ona? Zbog čega? Da li je novac ili zla potreba u pitanju? Pao sam na kolena i iz tog haosa u grudima i mozgu, od osjećanja bola, razočarenja, tuge i očaja, prevladalo je samo jedno. Nezaustavljivi bes, nemilosrdni, sirovi bes. Treba sve ovo spaliti, a nju nikada više ne pogledati. Nije mi bilo važno. Vratio sam se do sela, uzeo kantu benzina, došao do zgrade ponovo, polio je svuda okolo benzinom i upalio šibicu. Kao da je sam đavo ušao u mene. Nisam želeo nikog da povredim, hteo sam da ta prokleta javna kuća i njeno zlo nestanu u plamenu, da raskinem beritbu i da je nikada više ne vidim, ali vatra se širila brže nego što sam očekivao i nisu je primetili na vreme. Muškarci su gledali da spasu sebe i bežali glavom bez obzira, a žene su ostavljali da se same snalaze. Dosta njih je to i uspelo, ali neke nisu. Ostale su unutra i izgorele do kosti. Nisam mogao da slušam njihove krike i počeo sam da bežim preko polja ka glavnom putu, ali kazna me je brzo stigla. Nije dobro kada se valja greh za grehom momča. Bog sve vidi i kazni, jer jedno zlo drugo rađa. Čim sam kročio na put, pijani vozač me nije video i vozio je previše brzo da bi me izbegao i udario je u mene. Nije se ni zaustavio, samo je produžio dalje, prestravljam onim što je učinio i šta će mu se desiti ako ga uhvate. Polomljen i nepomičan sam ležao na drumu dok sam gledao kako plamen ide ka nebu. Nebesa su sijala dok se moj život gasio. I neka je. Zato sam ovako izobličen i nosim ovaj ožiljak na licu. To mi je podsjetnik. I to ne jedini na ono što je bilo. Te noći je prokletstvo počelo. Od tih sirotica nije ostalo ništa ni za sahranu. A one duše koje nemaju nadgrobnog spomenika na ovom svetu, ne mogu da imaju svoj dom ni na onom. Tako su ostale ovde, kao izgubljene duše, da lutaju ovim ruševinama i žale i puštaju svoje očajničke krike. A ja sam, iako propisno sahranjen, proklet svojim delom, takođe ostao da lutam ovim putem na kome pogiboh te najcrnje noći. I tako već decenijama one proganjaju mene. A ja, pijane i bahate vozače, sigurno si čuo da na ovom drumu ima dosta nesreća. E vidiš, to nije slučajno. Stani, čekaj. Kako je to što pričaš uopšte moguće? Mrtvi su mrtvi, nema ih. Tako sam od uvek mislio. A sada mi govoriš da si umro pre mnogo godina, da te one proganjaju. To znači da su one sada ovde. A nije važno šta ti misliš. Mrtvi kao i živi imaju svoj svet, ali ga treba zaslužiti. U protivnom tumaraš tamom čekajući svetlo koje nikada ne stiže do tebe. A što se njih tiče, da, one su tu. Dolaze po mene svake noći pred svitanje da me muče i kazne za ono što sam im uradio. Silaze sa gornjeg sprata, uvek u isto vreme pred svitanje. Noć je najcrnja pred svitanje, momče. Tada su slobodne i najjače da rade šta hoće. Doći će i večeras. Pokušao sam da im bežim, ali ne vredi. Uvek stignem do dela gde me nešto pokosi i padnem na zemlju. A tad u agoni sklopim oči, a kad ih opet otvorim, nalazim se ovde, u ovoj prokletoj kući, čekajući njih i kaznu koju ne mogu izbeći. Zato sam naučio da je najbolje da ih čekam i prepustim se. To je moj krst. Nije pravda da je svaki u svoje ruke uzima. Reci mi, je li ona ovde? Ko? Misliš, moje lenče? Nije. Izgleda da je uspela da se spase i proživi svoj život. I drago mi je zbog toga. Tanka je linija između ljubavi i mržnje, momče. Ma koliko je mrzeo zbog toga što me je povredila, toliko je i volim. A uprko svemu što se dogodilo, eto,
verovatno sam na neki način barem njenu dušu spasao. A voleti onog kog ne možeš da zagrliš je dovoljna kazna sama po sebi. U tom trenutku je jedan staristi veliki sat, koji je stajao pored recepcije, otkucao 5. A to je značilo najcrnje doba. Ne, zar je moguće da je već 5? Proklesto, nemamo više vremena za gubljenje. Moram da nađem način da otvorim ova vrata da pobegneš. One su ih zatvorile čim si ušao i veruj mi, nemaju nameru da te puste da izađeš. Svako ko ovde uđe je za njih nepoželjan. Ne treba ti da platiš za moje greke. Drži se mene i budi priseban šta god da vidiš, a to neće biti lako. Bio je u pravu. U tom trenutku, kao da je zahladnelo naglo u celoj prostoriji, kao da je nešto kuljalo i vibriralo kroz zidove, pod i plafon. Buka se sve više pojačavala i to vrištanje. Ledilo mi je krv u žilu. Tako nešto u životu nisam čuo, niti bih poželeo bilo kome. Srce je htjelo iz grudi da mi iskoči, a disao sam sve brže i pliće. Toliko brzo da sam počeo da se gušim. A onda sam ih ugledao. Pojavile su se na vrhu stepeništa i polako su silazile dole. Kanale. Sve su bile u haljinama. Imale su mlada tela, ali zato lica. Lica su im bila takva da umreš čim ih pogledaš. Bila su mršava i bleda, obraza i oči upalih kao kod ogoljenih lobanja. U njihovim licima nije bilo ničega osim tame i jezivih, iskrivljenih osmeha dok su nas posmatrali. On je pokušavao da otvori vrata, ali bez uspeha. I kada ih otvori, oškrinu se vrlo malo, nedovoljno da ja prođem. Vatra u kaminu se ugasila i ostali smo skoro u potpunoj tami dok su njihovi krici odjekivali kuću. Lagano su nam prilazili, kao da lebde prema nama, a u tom trenutku sam zavukao ruku u džep od pantalona i stegao krst koji sam uvek nosio sa sobom, onaj koji mi je anđela poklonio. Izvukao sam ga iz džepa i glasno vrisnuo. Gospode milostivi, pomozi meni da izađem, a njima mir da pronađu. Izbavi me odavde, otvori ova vrata i nikada ništa više od tebe neću tražiti. U tom trenutku su se vrata otvorila, ali ja sam bio kao zaleđen. Jednostavno nisam mogao da se pomerim, kao da su mi tegovi oko nogu. Već su počela da se zatvaraju, a tada me on gurnuo na. Pao sam u prašinu, a kada sam pogledao ka njemu, video sam samo uplašene oči i ruke spaljenih devojaka, koje mu se pružaju oko vrata. A onda su se vrata kuće zatvorili. Podigao sam se i lupao na vrata jer sam želeo da mu pomognem, da i on pođe sa mnom, ali bilo je kasno. Čuo sam njegove krike i jauke i ništa nisam mogao da uradim povodom toga. Trčao sam do auta koliko su me noge nosile i nisam se ni na tren okrenuo. Ušao sam unutra, automobil je upalio i sprdio, a to sam tek kasnije shvatio. Dao sam gas i pobegao odatle. Počelo je već da sviće. Stigao sam kući oko 6, stavio mobilni napunjač i upalio ga. Bilo je mnogo propuštenih poziva i poruka od moje anđele. Javio sam joj da sam stigao davno, ali da joj tek sad pišem jer sam tek sada pronašao punjač. Morao sam da je slažem jer ne znam šta bih joj rekao. Nakon toga sam se istuširao, sredio i otišao na posao, a da oka nisam sklopio. Celog dana sam mislio onome što mi se dogodilo i pitao se šta li se desilo čoveku u crnu. Nime mu nisam saznao. Nakon posla opet sam se uputio k anđeli, a usput sam svratio do te kuće. Ali kada sam došao do nje, s polja i unutra nije bila ni nalik onome što sam video prošle noći. Sve je bilo drugačije. Ničega nema, samo korov, trava, kamenje, pesak, nikakvih stvari, niti znaka da tu neko živi. Kamin i stepenice razrušene, kao da nisu korišćene decenije. A od mog misterioznog sagovornika nije bilo ni traga, ni glasa. Proveo sam to veče s anđelom, ona je videla da nisam baš svoj, a ja sam se pravdao umorom i govorio neke nevažne stvari. Dok sam se vraćao i prolazio putem, opet pored one kuće, zaustavio sam se
izašao iz kola i bacio pogled. Nije bilo nikakvog svjetla, ničega, samo mrak i mrtva tišina. Kada sam trebao da sednem u auto i krenem kući, primetio sam na malom drvetu pored puta crni šešir, okačen. Skinuo sam ga, uzeo u ruke i detaljno osmotrio. Nema sumnje, bio je to njegov šešir. Ali otkud tu, šta je tražio tu i šta to uopšte znači? Da li je taj tajanstveni čovjek u crnom nastradao tako što su ga zauvek odvukle upakao da neprestano trpi najveće muke? Možda je spasavajući moju dušu uspeo da se konačno iskupi i spase svoju. Možda je ovo bio njegov način da mi kaže da je dobro i njegov posljednji pozdrav. Ne znam ni sam. Šešir sam zadržao i čuvam ga kao podsjetnik da ne skrenem sa svog puta i da nikada ne dozvolim da bes pobedi razum. Jer šta god da se desi i koliko god da ti padne mrak na oči, upamti prijatelju, najtrnje je pred zoru, a to znači da će uskoro svanuti.